Od letnjeg vremena do mračne jeseni i to sve u jednom danu. Vikend pred nama biće sunčan i pravi letnji, ali ne u potpunosti jer će pred njegov kraj doći do pogoršanja vremena. Prvog dana vikenda jutro u Srbiji biće vedro i sveže u dolinama i kotlinama sa maglom, a tokom dana sunčano i toplo. Maksimalna temperatura do 32, u Beogradu oko 30 i drugi dan vikenda započeće u znaku sunčanog i letnjeg vremena s temperature kao u subotu. Posle podne prve predfrontalne nestabilnosti u vidu lokalnih pljuskova sa grmljavinom očekuju se u Vojvodini. Krajem dana u severnim, tokom večeri i noći i u ostalim predelima Srbije očekuje se prodor hladnog fronta uz jačan oblačenje i zaklađenje sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Ponegde se očekuju grmljavinske oluje nepogode, a počeće da duva veoma jak severozapadni vetar.